Platio. 3 desetke. Vašu burazeru, 3 žandara. 3 dame moje. Nije nego moje, 3 pop. Ej, jebi ga. Si popit? Može viski. Viski. Ajde, viski, deli. A ti ne vodiš ženu na godišnicu mature? Ne, idem sam. Što? Pa gledaj tamo da se smuvaš nekom raspuštenicom koliko se setite kako je bilo u srednju. Natalija, ne lupaj, molim. Ajde, kod ja ne znam šta se radi na tim proslovama. Šta se radi na proslovama? Ogreva se sarma, eto šta se ako radi. Ako baš hoćeš da znaš, Pavle me zvao, ja ne mogu da idem zbog posla. A, Zlatanje, jel slavite u Beogradu ili Kruševcu? U Beogradu, svi smo posle faksa ostali ovde. Ma lepo kaže Duče Radović, kad Beograđani za vreme vikenda odu svojim kućama, Beograd ostane prazan. Ostanete vi, gospođe. E, daj, ljudi, radim. A šta ti to tako važno radiš? Kampanju za čokoladice, veliki klijent, sutra prezentacija. Ako ovo uradim kako treba, imam 30% povišicu. To je povišica ko brzi Gonzales, nikako da je uvatiš. E, sad ću, šta vam bolje zvuči, slatko zadovoljstvo ili ne ponovljuju žit? Ne ponovljuju žitak. Meni slatko zadovoljstvo. Ma, ako šta kažeš da bude neponovljivo zadovoljstvo? Najbolje slatki užitak. E, tiše malo učim. Ako sutra opet padnem ispit, vi ste krivi. E, ako padneš, letiš iz stana. Kad krenu, ne obijaš pite se. Šta ti bolje zvuči? Slatko zadovoljstvo ili neponovljivi užitak? Ni jedno, ni drugo ne zvuči dovoljno seksi. To mora zvuči seksi. Zato što svaka reklama mora zvuči seksi. Ajde da učim. Šta sad da radim? E, ne znam, ja neću da odijem. Ajde, lepo se provedi. Ajde, hvala, čao. E, vodi računa se ne naroljaš ko stoga. Ajde, malo klope, par piće, to je pre ponoći. Dižem za 50. Pratim. I dižem za 30. Platio. Bez mene. 2 para. 4 devetke. Dosta za večera, sve kupila, uvidimo se sutra. Kad je došao sinoć? Misliš jutro su 5? Prvo se napio ko stoka. Tavan toliko da zaspio buče. Evo ga. Moje, jutro. Ko je crno jutro, 11 sati je. Evo i ti ne radiš danas? Danas nemam posla, imam prezentaciju 1. I kako bilo sinoć? A lepo je bilo. Lepo, mislim, tužno i lepo. Pa ste malo tugu tapali u viski. Koliko si popio? Aj, popio sam 2-3 pivca. Ali iz druge gajbe, dovde smrdiš, ajde na tuširanje. Aj. I spremi se da me voziš. Dobro, na prezentaciju neću da idem busom. Bolje ti samo da voziš, vidi da je još pijen. Pa odreznit ću se. Gde vas? Pa živim. Još polaže, nedostupan. Pošto ti? Ne smijem kući, te tičem čovjeka. Pa šta, opet si pao? Cele knjige ne naučim jedno pitanje, baš mi ono zapadne. A to ti je mačio zakon. Mogu da me pusti, nije hteo. Što mi se zamenio pitanje? A nema kod mišće zame, sve mora se zna. Šta ima kod tebe? Problemi. Posao ili ljubav? Posao, imao partiju sinoć. I pokusi. A nije to, nego ove trojica imaju koncentraciju za 3 dana igre. A da nisu njih trojica u talu? Nisu, ne gledaju se uopšte. Imam ja za to rješenje. Ne čujem. Bensedin u piće, pa diš kako puca koncentracija. Dakle, meni Bensedin. Ima tetka, guta, ko kiki bombone. Samo mora se provučem do kunje da me ne vidi. Požuri, Pavle. Zakasni mi zbog tebe reprezentaciju, razbit ću. Nema ga. Svi normalni ljudi imaju rezervni ključ od auta. Imam i ja. Gde ti? Nemam pojma. Samo vam kaže, Vasa je još uvek nedostupan. A ili je Pavel još uvek položaj, pa neće ti se javiti. Ja, evo tebi, lepo se taksi, ne mogu auto neće. Ajde, drži mi pesmu. Ajde. Da? Vasa, koji ti je obroj, majke? Ma, uzeo sam neki stari telefon od kamenog, pao sam ispit, ne smijem tetke na oči. Na slobodno prolaz do kuhinje. A to tvoje sobe? Okej. Evo! Ja ne znam kako sam došao kući. Ne znam gde mi je ključ od auta. Ne znam gde sam parkirao. U novčaniku mi 1000 evra za gaćima 50 evra. Vaso, što čovjek treba da uradi? Da mu se ceo razred potpiše na leći. Pa ti si burazer bio krokodil. Šta sam bio? Pa to ti ono kad si mrtav pijan ležiš na podu, ostali te gađaju čepovima od piva. Kako sam ja došao kući, čovjek? Pa verovatno kad si povraćao onda te neku povezu. Pavle! Tražite neki gospodinu cveće. Meni da ono cveće. Ne, cveće, meni tebe traži. Razred, otkud vi? Zdravo, Pavle, ja poslom. Kakvi poslom? Kako kakvi poslom? Pa se sećaš da smo se sinoć dogovorili? Ne.
Došao sam da isprosim tvoju taštu. Nataliju, što nju? Rekao si mi da je usamljena fina žena i da je željna muškog društva. Preporučuj si mi odmah da je isprosim, jer voli konkretne muškarce. Običao si da će sigurno pristati, pa kako je moguće da se ne sećaš? Ne sećam se, majke mi, nemam pojma. Mogao sam da pretpostavim. Posle onolikog viski na eks, ni ja se ne bi sećao. Ne pijem viski. Sinoć si pio. Ja sam malo preterao. Nije moja tašta u tom fazonu, ne treba njoj muškarac. Svakoj ženi potreban muškarac. Ovo i ne treba, verujte. Najbolje idete kući. Napio se lupo gluposti, izvinite. Siguran da neće se udaje? Neće, 100%. Dobro, ako se predomisli, ti će da me zoneš. Ne brinite. Ajde, zdravo. Ajde, viđenje. Šta hoće, Čiče? Na razini, zahvaljujem što sam ga zvao na turu. Pa lepo. Sad se otvara pasijan 100% za moj ispit. Što je tebi toliko stalo da ideš u kuhinju? Moraš to završiti, što si to sad nema, čovječa? Ko je sad? Evo! Pavle, tebe traže, ajde! Juvas, otkud ti? Možu pa me sedi. Šta će ti? Da se malo smiri. Što? Pa pao sam ispit, tatka. Ne seri. Ve, gde si? Gde te družiš, otkud ti? Evo, došlo da vidim kako si. Jedva se držim na nogama, sinu sam izgleda baš preterao. Kilo viskija na eks, svaka čast. Na eks? A? Kilo. Kilo, majke mi. A onda si rekao da ona Vesna Ćirić iz 4.8 da bila najveća fuksa u generaciji. A ovo šta trezam, mi se to pijam govori. Znaš šta, ona se više put uvatila za tuđ nego ja za svoj. Ba, znam, to mi je žena. Ko ti žena? Vesna Ćirić, imamo troje dece, čoveče. S Vesnom? Da. Vesnom Ćirić? S Vesnom Ćirić. Pazi, kameni za 10 dana izlazi iz garsonjere, ja ulazim. Ovde ostaju Ana i Pavle da prave unuke, ti letiš! Okej, okay, Vukša Beranac mi sređuje kombinaciju za studenjak. Kakav studenjak, konju jedan, imaš 4 banke. Ima i on, na zadnjih 20 godina živi tamo, izvini sam. Kameni. Alo? Aj, požuri malo, partija počinje za sat. Stižem, moram do kamenog. Jo, šta je ovo? Ništa, ništa, daj mi peške, vasem. Idemo. I ja. Može viski? Može. 3 karte. Bez boga. 2 karte. Evo se. Hvala. I ovde? Evo kamene. Ajde, želim. Daj gleda. Diže. Neće. Jo, majko. Šta je bilo? Kažu, nije seksi. Šta nije seksi? Kampanja, ni seksi, ni duhovito, odbili su je glas. Ko je sad? Pavle, za tebe! Kako znaš da njega traži? Ovi njegovi smature, ceo dan dolaze. Šta opet ja da otvaram? Neću vam da ja. Pavle, čoveče, šta ti se desilo? Ništa, neće pričati. Je li koga tuko, je li vas? E, Pavle, nije vas, otko ti tu ste komodir? E, pusti. Nisam znao da si toliko lud kad se napiješ. Šta se radi o majke? Prvo si popio kilo viskoze na eks. Dobro, ajde. Pa si izveo jedan od boljih striptizova, ženski deo ekipe totalno odlepio na tu tačku. Ja imam 50 eura ugaća. Ne znam koliko, ali znam da ste kitili. Pa si terao da ti se svi potpišemo na leđa, pa si obećao Razinom taštu, pa si rekao da je Vesna Ćirić bila najveća fuksa u generaciji. To znam, rekao mi Rade. I na kraju si mi prodao auto. Šta sam uradio? Prodao si mi auto za 4,5 soma. Soma sam ti dao sinoć, a evo ti resto sa 3,5. Evo, donio sam ti kesa čučije i ovo Motorola. Čekaj, duži moj. Premalo sam ja pretjel. Tebi ja vratim ove pare, ti meni da vratiš auto, a? Rado, ali već sam ga prodao na autopijaci. Otišao za 15 minuta. Ja ne mogu da verujem. Ne, pusti ga da priča, ajde. Kažem, sinoć sam se napio, prodao sam auto i sad ću se ubiti. I treba da se ubiješ. Eto zašto ja ne mogu da smislim pristojnu kampanju. Sve stres za stresom. Popio sam kilo viskija na Excel, Razin mi se potpisao na leđa, Razinom sam teo da uvalim taštu. Onom Čiče. Jeste, Rade, tu sam vređao ženu pa me udario, a braci sam prodao auto. Čekaj, meni si teo da uvališ onom Čiče. Jesam. Ti fabrikuješ stresove, jel? Znaš, dobro, nisam popila otkaz. E, da sam ja to dobro razumio, si ti mene teo da uvališ onom Čiče. Jesam. Ja moram nešto popijem. Daj, meni, šta imaš? Ima domaće, hoćeš? Može. Ja neću rakiju, ali ima viski. Nema. Ma, jesi si stvarno teo mene da uvoriš ono Čiče? Jesam. Kada će se probude? Ne znam. Koliko si sipao mesedina? Pa 3 komada. Da nisi preterao malo? Izgleda. Hoćeš da kažeš da sam ja lopov? Ne družim se s kamenim ja, nego ti. Ko je 90-ih odvrto sili se zahodi? A ko je profitirao od uvođenja kablovske televizije? Ja profitirala, sram te bilo, govedo jedno. Ja govedo, ti si govedo, sram te bilo. Mrš, kupila si veš mašinu od uvođenja kablovske televizije. Puh!
Ajde, požurite, zatvorit će se glasačko mjesto. Kakva situacija? Svi su glasali sem nas. I? Veljković vodi sa 4 glasa. Nešto mi to sumnjivo. Čisto je, tetka Pavle dole kontroliše izborno mjesto. Ništa ne može da mu promakne. Jel on glas? Nije još. Taman kad mi glasamo, bit će nereš. Tako je, on ide drugi krug, ima krvi da im se napije. Ja ću pobedim u prvom. Pa ne može tako, tetka, fali nam jedan. Zovi Kamenog da glasa. Nije na spisku stanara, ne može postanar. Mrzavim, ko će mu zabrani, dodaj mi telefon. Tetka, nije to pošteno. Sve je to demokratski. Ma kome to smetaš da nisi na spisku stanara? Glasaću, Natalija, nemoj da brineš. Samo ću ja znam gde sam ja u svemu tome. Kako gde si ti, Kameni kuće, uvodimo video nadzor. Policija više neće moći da upadne kad im se čefne. Baca ključ, šta da radim, da skinem? Ma podigni malo, sad će on. Kameni, viš kako nam dobro ide ova politika. Mi bismo mogli da osnovimo partiju. E, sad ta politika tu govnjava. Gde je Pavle? Da sam ga po smrt poslala, već bi došao. Zašto ono sve za taštu? Na seri. Vlasno, ajmo kod mene da mi skuvaš kafu, ništa dobro. Sačekaj malo, čoveče. Ajde. Varno, gde je Pavle? A, znači su bili stariji od tebe kad su ti rekli mali? Ne znam, su bili stariji, ali su bili veći. I? Onda sam ja skinuo patike. Marka tip? Moja koža Nike, ne znam koji je model. Oni su otišli, ja sam došao bos kući. A, bilo batina? Ne. Mada su me provocirali. Kako? Ono, fino zahvaljuju i te fore. A na što misliš koji je motiv? Droga. Bravo, tako je. Dakle, da rezimiramo. Dva narkomana parketari skinuli Pavlu Đorđeviću kožne majke. Najke. Kaže majke. Ana, bedno se osjećam. Baš bedno. Ma nemoj, Pavle, uhvatit će me. Ma nije mi zbog patika, nego poniženje. A si viđao ti nekog od njih dvojice ranije? Ma nisam. E, a da javim u Crnu hroniku, pa bude na TV-u, neko ih provalio. Ma, kako Levi mi ubilo zajebanci. Ništa, onda moramo kod Kamena. Da ti kažem, lepo mi krenuo ovaj mandat. Kamen je obavlja prljave poslove, Vasa kreće još vama nešto da nađem da me Bog vidi. Demokratija, nema šta. A sad, draga moja, nije demokratija, anarhija. To je uređen sistem koji funkcioniše, u kome svako ima svoje mesto. Mm-hmm, ti od ozgo zapovedaš, a mi dole rambrčimo. Tako je, duša. Tetka, gde si? U kojini? E, okrećeno. Ceo hodnik? Debole, ceo. Super, sad lepo da počistiš, da sve sija ko majmunova bulja. Duže, moramo da sačekamo da se ona vrati. Ja znaš što treba kraš? Znam, evo je, ajde. Zadovoljna sam hodnikom, izuzetno. Baš mi drago, tetka. Vasu, imaš jedan dan odmora pa na novo radno mesto. Koje? Vidjet ćemo nešto oko podruma ili to. Ko ti kada iš da studiraš? I da ćutiš, ako ne doneseš kintu od taksija, čas posla ću ti naći posao. Ko je? Pa Kameni 100%. Ajde, izvolite! Dobar dan. Dobar dan. Natalija Popović, predsjednica kućnog savjeta. Ja sam, izvolite. Ja sam Darko Radulović, sanitarni inspektor. Drago mi, neki problem? Oko krećenja hodnika.